Bravo, deco, bravo. Lele kočenje. Daleko su. Tak. Sad gazi. Pa ti idu još, beži u kraj, u kraj. Ha? Beži, o! Aha, beži pa one, pa one, idu, idu biciklisti. Ovo su ženske. Kako se da vas pitam, koliko jedan krug voze otprilike? Ovde je krug 900 metara, znači negde prosik, tu sad će da vidimo. Oko, oko minut i 70, minut 80. Odnosno minut i 40, pardon. To je prvi? Da, jedan krug. A ovo je koja kategorija? A, to su mlađi poletarci. Poletarci, znači, da. Mlađi kadeti, ovaj sad kategorija. Da, da, ovo su malo krupniji. Da, malo stariji. Je li teško sad? Zavisi koja. Zavisi koja, ima dve staze, kraće pa i... Pa dobro ovo što sad voze ova deca. Pa, prosječno za njihov uzrast, teško. A ova druga koliko je? Ona je 4 km, nešto druga. Visinska razlika koliko? Ne znam se baš. Ajde. Ajmo, ajmo, lak! Sad, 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 sad!